to je neko traženje našeg idealnog možda partnera, ne znam nije šta. Međutim, ja sam to možda više video kao neku našu potrebu da u određenim trenucima u životu počnemo iz početka. Nekako da pokušamo to, da prevaziđemo neke svoje greške i kao što se kaže, promaše u životu i da pokušamo da idemo napred, da se na neki način ponovo rodimo.